Moja teorija DJ-inga je krenula iz ljubavi, pošto ja se nisam rodio kao DJ, ja sam se rodio kao konzument muzike i cijel taj proces je bio mene koji kupujem muziku, slušam razne albume od punka, roka, heavy metala. Već sam u drugom razredu kupovao heavy metal albume. I onda u nekom momentu kad sam počeo da izlazim i da vidim figuru DJ koja me privukla, tad se to rodilo. Imao sam dva veća projekta ove godine. Jedan je bio album sa Anom Ćurćem koji sam uradio pod imenom Amnesty i to je izašlo u maju, ploče su u prodaji. A druga stvar je, radio sam muziku za baladsku predstavu. Prve predstave su se desile u Srbiji u maju, to je trupa iz Berlina, cela kompanija iz Berlina i onda smo sad imali svetsku premijeru u Berlinu. Imali smo 4 rasprodate te predstave. Ja sam u 5 dana imao 8 nastupa, imao sam 5 live nastupa, a onda sam imao i plus 3 DJ seta, što je niče onako malo prilično komplikovan i dugo traje, mislim nekako ja navikao sam da puštam petak, subota, nedelja. Ja sam potekao iz kluba, tako da definitivno biram klub, ali volim i festivale. Sad s festivalima je stvarno može da bude triki s kim sviraš, kad sviraš, pošto su pomešani setovi, stilovi, nema nekog jasnog pravca. Definitivno volim letnje festivale i open airove prijemi, ali nekako u klubu možeš da se opustiš i da ispričaš svoju priču. Pošto na festivalu teško da će sviraš 3-4 sata i 5 sati, dok u klubu to možeš da izvedeš i to ima neku svoju specijalnu čaru. U Skoplju baš dolazim dugo, mislim da mi možda čak i jedan među prvim bookingsima van Srbije bio možda čak i u Skoplju, 90 i neki. Znaš šta, Skoplje ima veoma vedru i pozitivnu scenu i barem ja tako doživljam, ne samo Skoplje, mislim generalno Makedonija, ljudi vole da se zabavljaju, što mi veoma prija i uvek se vratim nasmejan kući kako mi bude zabavno. E sad, da li je to razlika da imaš Beograd koji ima mnogo žurki i onda recimo Skoplje ima puno žurki, ali ovde nekako ljudi su počeli da izlaze pa izlaze, nekako mislim da se ljudi više raduju žurkama u Skoplju nego u Beogradu, tako meni izgleda. Dugo sam godina bio i s Mirkom Popovom drugom. Sad ne mogu točno setiti, ali mislim da je bio Mirko prvi koji me doveo u Skoplje. I da, ti početki su bili slatki, bilo je simpatično. Klinci kao wow. Ima puno dobrih artista, sa dosta ljudi se baš družim, tako da volim generalno Skoplje. To je moja zona.